Slava tebi, junače. Poklonite se i vi. Niste ju u kokošaru našli. E da su te moji posekli, sledovalo bi ti više počasti. Zar nisi znao da fukara ostaje fukara, nego si za nju glavu založio? Ali mi ćemo svoje izvršiti. Neka se objavi da Raja zna ko je crnoga Đorđe ubio. A glava da se pod stražom izloži pred Stambol kapijom. Neka se pokaže Raji da i njezina vlast nije bolja od naše. Da zna Raja da je vlast vlast i kad je njezina. Da Raja zna da više nema crnog Đorđa i da su je glavešine ovi što su sa nama. Idite šta čekate. Vi ste svoje obavili. Ti, Miloše, ostani. Čujem da si poslao Tatarina u Stambol, srpskoj deputaciji, da ište fermane od sultana. Da znaš, nije ti za to prilika. Na portu se izlazi čista obraza. Nebulazni, pašo. Ne plaši golubove. Nisam ja ovu glavu od straha pred tobom posikao. I zato je ne meći na kapiju. Uzmi se u pamet i ne soli mi ranu. Ne pljuj u poparu. Ne vuci na se žalost za moju sramotu. Sam ću se ja prati i kajati. A ti, bolje ti je pazi gde ćeš klanjati. U Beogradu nećeš, a nećeš ni u Nišu. Pazi što činiš. Nije ti vaka da se iriš. Miloše, tako se pred pašom ne govori. Znam ja kako se s pašama razgovara, da ne znam, odavno bih meknuo na kocu. Nisi mi prvi pašo, a ni zadnji. Svima sam video leđa. Pazi da ne vidim i tvoja. I ne zanosi se nadom da više nema crnog Đorđa. Puno ih je Srbija. Sve crnji od crnjaka.